E se sjećate možda ljudi Lambert Tycoona kad smo igrali u Robloxu, imamo par klipova, mislim da imaju po par miliona pregleda i danas ćemo igrati jednu sličnu igru koja se zove Timber. Vidite da sam trenutno na ovom ostrvu ovdje gdje imam neku sekiru, mega sekiru i neko drveće i ovo je malo drugačije nego Lambert Tycoon, ali ista fora. Cijepamo drva, brate! Tako da, ljudi, ako vam se svidi ova igra, obavezno bacite like da podržite ovaj klip. Napišite mi dole u komentarima da li da nastavim snimanje ovog tajkuna, mislim, samo Timber se zove, ovog Timbera. I, naravno, sabujte se na kanal, ljudi, što pre da dođemo od 200.000, za to obavezno rokenje to sub dugme. I spremite vaše grickalice, uzmite nešto za piće, ljudi, pošto krećemo u ovaj klip. Ok, evo nas ovdje. Hey, welcome to Timber, get started by chopping down A3. Znači, prvo što treba da uradimo je da cepnemo drvo. Znači, vidimo da sekira udara neko bangavo i da smo jedno drvo slomili. Ekstra, brate, slomili smo drvo i ovo ovdje drvo cijepimo i čekaj ovo ovdje i da vidimo koliko ćemo moći da prodamo ove tri jelke, brate, bukvalo ovo su ko tri jelke. Idemo da prodamo sad. Opa, vidi, imamo ovo ovdje što seče drveća. Znači, dobili smo $30, very nice. Ovdje ima neki lik, mislim da je to menadžer, brate. Now expand your land in the direction that sign is pointing, you may need to chop down some more trees. Ok, kaže da isečem još drveća da bi sakupio pare, da bi mogao da moje ostrvo produžim. Vidite da imamo sad neko malo ostrvo ovdje, Buđoni ostrvo, ali na primjer onaj tamo lik, vidite onaj u daljini, on ima neko baš dobro ostrvo, brate. Tako da, mi želimo da isto imamo dobro ostrvo, pa ćemo da radimo sad ovdje i da pokušamo da nabildamo naše ostrvo. Vidite da smo sad dobili još više, brate, drveća, što je jako dobro. Sad mogu, brate, da dođem i da tučem ova drveća da dobijam što više para. To nešto palo, alo. Ok, nešto je palo. Nešto kaže, whatever is must be farther away, save up enough coins to expand again. Ok, kaže, o, vidi, tamo ima neki brodovi. Ok, kaže da sakupim pare da se još više proširim, ali imamo ovdje, brate, mogu da nabuđim šekiru za 10, to ću ja da uzmem. Možemo da uzmemo da brže rasu drveća i to ćemo kupimo. I zlata drveća, imamo 1%, trenutno dobijemo ko zlatna drveća. Ha, imam brzinu sebi da nabuđim, da sad valjda brže radim i to. Čak možemo da imamo radnike, čak možemo da ekspandujemo ovo čudo, tako da ovo je skroz drugačije nego Lambert Tycoon, Lumberjack Tycoon u stvari, kako se zove. I vidjet ćemo da šta možemo da produžimo, da napravimo, da ovo bude veoma fancy ostrvo. Znači, mogu da prodam moja drva za $2, znači koliko god sakupim, to puta 2 i toliko ću dobiti. Naprimjer, sad imam nekih 10 drveća, znači to je $20, ok. Če da imamo, što možemo još da upgradeamo? Naprimjer, radnik, brate. Radnik za 30, ok, kupit ćemo radnika jer želimo da dobijemo što više para. Možemo njegovu snagu da nabuđimo. I worker max logs, dobro, to nema. Hat capacity, ne znam šta je ovo. Ali nabužit ćemo i brzinu radnika. Sad, gdje je taj radnik, brate? Ja ga nešto ne vidim. Ja nešto ne vidim radnika. Sam, možda ovaj ovdje lik, možda pasivno radi. No, ne vidim nigdje radnika. Sam ja prevaren, braćo. Jesu me prevarili. Kome ja da se žalim? Ja sam na ostrvu ovom ovdje, brate. Mislim da nemam nikome da, kome mogu da se žalim, da je to problem. Ali ajde da prodamo ovo drveće i da uradimo tutorial. Možda će nam dati poslije tutoriala još ovih čuda. A evo ih radnici, morao sam kuću da im napravim. Moraju negdje da dođu. Znači, imam dva radnika i ovdje krenut ću da cepaju. Zvaću ih Jole i Nixa, brate. Neko oni cepaju drva. Šta je ovo ovdje? Logs to collect. Aha, znači oni cepaju drva i ostavljaju ih, ali ja moram da ih prodam. Znači, ne mogu samo da ostavim da oni sve sami rade. Znači, moraju oni da mi pomažu, ali kako god, ovo je za sad mnogo bolje. Sad, jedan problem je što imamo mnogo malo drveća, treba to. I da kupimo još mesta da možemo da ovdje nabildamo. Znači, mogu da dobijem 5 rabeta ako zapratim ove likove. To me trenutno mrzi, tako da ja ću samo da cepam drveća, braćo. Tek sam krenuo, ne treba. Ju, ovo sam slučajno radio. Beži, bre, ta. A, zaglavio sam se! Zaglavio sam se u šopu. E, da li ja mogu da plivam, braćo? To mene zanima jer smo mi ovdje na nekom ostrvu. Da li ja mogu da plivam ovako? Pa,
mogu u stvari da napravim, ovdje piše da mogu napravim brod i s tim brodom mogu da idem na druga ostrva i možda možemo da istražimo onaj piratski brod, tako da, ajde da radimo malo, sakupimo što više drveća i da, kako se zove, nabildamo taj brod. I meni se jako sviđa ova igra, braćo. Pošto je jako zanimljiva, malo je drugačija nego ostale Roblox igre, pošto imamo kao radnike i imamo ko ostrvo koje buđimo i jako mi je nekako ovo cool. Čekaj, da sakupim sva drva ovdje što su ovi sakupili i da ovo prodamo. Znači imamo 227, brate, sad, dolari. Tako da ćemo da... Wow, i portali ima! Unlock! Treba mi 15.000 coinova, nemam te pare trenutno. Ali vidite, ima razne stvari što možemo ovdje da pokupujemo. Vidimo da ovdje možemo čak i da otključamo to za brod. Tako da, idem ja da otključam za brod. Nema broda još uvijek. Dobro, mislim da mi trebaju više radnika, pošto ovo dvoje nešto mnogo sporo rade. Jer sad imamo baš puno drveća. Tako da, da nabavimo neke radnike koji će da rade malo brže i da sakupljaju ove drveće. Da ja onako mogu da idem okolo i istražujem. To je misija, brate. Pasivni inkom drva da imamo, da pasivno zarađujemo drva. Znači radnik sljedeći, 120. Evo, još jedan radnik, brate, kupljen. Tako da, nek ovi rade, brate, nek sakupljaju ovo drveće, što ja mislim da će biti jako dobro za mene, pošto ja ću moći ovako lagano samo da cepam polako i da istražujem. Znači, ja se nadam da ćemo uskoro da otkrijemo za brod, pošto bi bilo cool da otkrijemo brod, brate, da istražimo šta ima na onom tamo piratskom brodu, brate, to bi bilo jako cool. Daj da sakupimo sve ovo ovdje i da vidimo ovo da prodamo. Znači, imamo ovdje ko neku sekiru. Aha, ovo su ko skinovi i mogu da napravim kao neke sa ovim gemovima, neke kutije i vjerojatno odatle da dobijem nešto. Ovo se sve kupuje sa Robuxovima, super brate, se sve u Robloxu sad kupuje Robuxovima, znači ovo je strašno. Ali daj da nabuđim ja malo sebe, da kupim bolju sekiru i drva da nabuđim, da brže rastu, da bi ovim... Wow, gle sada brate, jedan udarac i ja sakupim drvo. Ok, možda malo dva udarca, ali ono još uvijek, kako sam pretukao ona drveća, to je bilo nenormalno, gle ovo, cap, cap, ok, dva udarca treba, ali to je još uvijek jako dobro, brate, jako brzo sakupljam drveća, znači daj ovo da prebijem drvo, brate, i da pokupim ovo ovdje, i da prodamo sad ovo ovamo. Ju, brate, kako se ovo sakuplja, čudo. 219, šta mogu da nabildam? Ovo da rasu drveća, zlatna drveća, dobro, još uvijek jako mala šansa za ta drveća, braćo. Ovaj kapaset i max koliko oni mogu da nose. Mislim da bi trebalo da kupim još zemlje, da bi mogao, drvo mi izraslo u facu, da bi mogao da otključam brodove, pošto bi to, mislim da bi bilo jako cool da otključamo brodove. E sad, ovo pokazuje kao vamo. Sad, ja mislim da su brodovi negde ovdje bi trebalo. Možda na sljedećem ovom delu, što košta 300, možemo da kupimo to za brodove, pošto bi bilo jako cool da se malo vozikamo okolo, ali ja cijepam drva, braćo, uništavam i gle, Hadouken na drvo, brate, uništim drvo ko ništa. Very nice, brate. Cijep, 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 cijep. Čekaj, ovo da prodamo. Znači imamo 240 dolara. Jesam ja to slučajno kupio nešto? Ili se meni samo čini? Ko da sam izgubio neke pare? Tako imam osjećaj. Možda sam nešto slučajno kupio. Ovo je ovdje deo mi sas, brate. Možda sam ga stvarno slučajno kupio. Ali čekaj, sada kad ovo prodam, trebao bi da imam dosta da kupim ovo ovdje. Znači ako ovo sad kupim... Pa gdje je prokleti bre brodovi? Kako nema brodovi prokleti? Znači ovo je meni prevara, brate, prevarili su me. Ali sad ću ja malo cepnem drveća, kupim okolo. Da imamo da li su možda okolo još ovi, brate, kako se zovu, prokleti za brodove i ta čuda. Treba nam 15.000, na primjer, da... jabuka. Jabuka nam daje, brate, više para izgleda. Znači mogu i jabuke i zlatna drveća, znači ima razne stvari što još treba da otkrijemo kod ovog čuda, što je jako cool. Čekaj, dođemo ovamo i ovo da prodamo. Wow, ode brate. I da ljudi, ako želite kupiti na primjer ovu majicu, to možete da kupite preko shop.lukafull.com ili preko prvog linka. Tako ako želite rakuni majice, da imate istu majicu koja ja, to možete kupiti preko prvog linka dole u opisu. I šaljemo bilo gdje majice da ste na svijetu, zato obavezno ljudi posjetite shop i naručite majicu danas. Imamo ovdje dosta
drveća sa kod sebe i dosta para kod sebe. Sakupit ću ovo ovdje što su ovi likovi, brate, kako se zove, sakupili. Prodat ćemo sva drva. I ajde vidimo ovamo da kupimo možda ovako ovdje i ovako ovdje da malo proširimo. Da moji radnici rade malo bolje i više. Da imaju, brate, šta da rade. I kako se zove, mogli bi da ih nabuđimo. To je sljedeće što bi možda trebali da uradimo. Da uzemo da nabuđimo njihovu brzinu da bi brže radili. I njihovu snagu da bi brže lomili stvari i više drva da mogu da nose. Čekaj, to ćemo dva puta nabuđimo. Znači sad mogu da nose po 9 drveća. Pošto mnogo gube vremena, vidite, kad iseku drvo pa idu da ostave to drvo. Gem bonus? Čekaj, šta je ovo? Claim 300. Okej, uradili smo neku misiju i dobili smo još 300 dolara, što je jako cool. Znači možemo to da iskoristimo, nabuđimo još naše likove, brate. Ju, ja se izvinjavam, vidi ono ostrovo, brate, lik što ima. Čekaj, tamo mu kuća, znači da, ovamo treba da idemo i mislim da će ovdje da otključamo to za brodove, brate. Tako da, ajde da sakupimo još malo drveća i da pokušamo da prodamo to za drveć, da, to za brod u stvari. Auto sell. Brate, nije ništa besplatno u ovoj igri, sve se naplaćuje, brate. Znači, mislio sam da ću dobiti auto sell, to bi bilo jako korisno, ali no! Čekaj da odemo tamo i da vidimo, brate, da li mogu da kupim sad, da li će ovdje sljedeće biti. Jeste, brate. Znači imamo sad brod, very nice, i zlatno drvo. Koliko, šta zlatno drvo radi, brate? E, to možda vredi mnogo više. Ili sam mnogo više drveta sakupio. Imamo da krenemo da istražujemo, braćo. Ali prvo što želim da uradim je da nabuđim malo moje radnike. Da mogu čisto više da sakupe stvari. Kad ja odem, jabuka. Nice, a jabuka nam daje instant para, ok. Znači, želim da kad mogu da odem, da istražujem, da ovi moji radnici rade nenormalno i da sakupe brdo para. Tako da, imamo da sakupimo svo drvo ovdje što imamo i da možda kupimo još nekog radnika. Gem bonus, nice. Pa kako ja da vidim koliko imam gemova, brate? Power ups, no, mislim da je to ovdje. Pa, aha, 43 gema imam, okej, možemo i nove sekire da imamo, ko što je bilo u Lumber Tycoonu, tako ćemo i ovdje vidjeti, znači imamo 800 kinti, token upgrades, imaju neki tokeni, brate, ne znam ja šta su sad i ti tokeni, ta čuda, znači ne znate šta možemo da imamo, znači kupit ćemo novog radnika, kupit ćemo njihovu brzinu da bude veća i njihovu snagu ćemo nabildovati. I ovo ćemo kupiti sljedeće, da im kupimo da imaju više mesta, da se ne napuni ovo tamo gdje ostavljaju drva, dok ja odem da sakupe što više drva, brate, da ne bude to popunjeno onako, ja kad dođem ono popunjeno, brate, ima da rade i dan i noć da cijepaju drva, ko što ja sad cijepam ovdje drva, tako da, cijepni drva, bato! Čekaj, ovo da prodamo. Dođe vamo, bato, prodamo, very nice, vidi ih, vidi kako idu, kako rade. Daj da prodamo ovo ovdje i da nabuđimo kapacitet. Nice, sad mogu, brate, da rade da noć. Čekaj da im i brzinu nabuđim. Idemo mi na naš mali buđav brodić da istražimo okolo, da vidimo šta još postoji, brate. Tamo, ono ima kovčak neki, da li ja ovo mogu sad da vozim? Ha! Može da se vozi, very nice, vidi gaz, brate. Ovo je, znači, moj brod. Čekaj, dođemo kod ovog lika da vidimo šta on ovo ima. A u stvari, ovo nije lik. Ovo je u stvari, oj, brod ću potonuti. Ovo je u stvari kao neko, daj bre, da se popnem. Znači, ovo je kao neko ostrvo. Join the group, tu da dobijemo gemove. Znači, neki ribrtovi ovdje. Znači, ovo je kao neko centralno ostrvo. Okej, čekaj da vidimo šta ovdje. Pirate Isle, Aztec Temple i Vulkan. To sve možemo da istražimo, ljudi. To sve možemo da nađemo. Tako da, ajde ovdje da dođemo i da vidi. Brate, onaj lik ima sve zlata drveća. Ili se ono meni samo čini. I onaj tamo ima isto puno zlata drveća, brate. Gle, kolika su ta ostrva, braćo. I on ima neku mašinu, alo. I tamo ima neka ostrva. Moramo to sve da istražimo. Ići ćemo pirate da istražimo. Ali prvo ja želim da dođemo ovdje da vidim šta radi čovjek, brate. Znači, šta je ova mašina? Ovo je mašina za procesovanje drveta. Lele, brate, ja mogu, a ne mogu da mu uništavam drva, okej. Portale, mogu ja da prođem kroz ovo? Ne mogu, brate. Znači, vi koliko on ima radnika, kako oni rade i to cepaju, znači, čovjek zarađuje milione, ja mislim. Evo ga ovdje, ćao bato, kako si ti meni? Znači, ne mogu ovo da sakupim. Znači, veoma cool, možemo da istražujemo i ostrva od drugih ljudi, ali mi idemo sad da istražimo pirate, braćo. To nam je prvo... E, došao je na moj brodić, ćao bato, iskočio. Malo se provozao, brate, i onda, up,
idem ja, tamo ima još neko ostrovo, brate, ne znam gdje da idem. Prvo, ovaj moj brod je, a malo buđav, može se reći, brate, malo je spor. A, šta je ovaj motor, brate, ko bojler? Ja vozim ovo na bojler, ja nemoj da štucam. Ko gleda moje klipove, znači kad se ja zasmijem i štucam u isto vrijeme, to je loše. Jer ću onda narednih 20 minuta samo da štucam. Ali za sad je dobro, za sad ne štucam, što je jako dobro, tako da, ajde da odemo tamo da vidimo, da istražimo šta se tamo nalazi, brate, šta ima na Piratskom ostrvu. Znači, volim što je, brate, ovo kod cepanje drva, ali imaš i radnike, a imaš i brod, a imaš i ostrva, što je jako cool. Problem kod Lumber Tycoon je bilo to što veoma brzo postane nekako prazno mesto, ali ovo s istraživanjem je jako cool, brate. Mislim, Lumber Tycoon je bio jedna od najjačih igrica i sada mislim da je najjača igrica. Ako želite možda da snimim Lumber Tycoon, braćo, napišite mi dole u komentarima, pošto ne znam da li bi ljudi to gledali ono ponovo, pošto to su ono OG Roblox stvari. Sjećam se, to su među prvim igrama što smo i snimili za Roblox. Tako je bilo čudo tad Roblox, nisu bili toliko tycoonova i toliko igra, ono baš je bilo malo igra koje si mogao da igraš. Znači ovdje nešto možemo sa rebrtojima da radimo. Parkirao sam moj brod. Juuu, blago, ja mogu ovo da sakupim. Pobre, ja mogu, dobio sam neki badge. Dobio sam badge, ali šta je ovo ovdje, brate, da li ja nekako mogu da se popnem? Ne mogu ni da se rebrtam i ne mogu ništa ovdje da radim. E ti još mi kaže da je ovo cijelo ostrovo bez veze. Ali možda ima neka skrivena tajna, brate, gledao. Ko si jav ti, salo, vozim brod. Bilo bi cool da može ovaj brod, brate, neko da se odglavi. Ali malo se stena rodila u njega. Ne znam kako je uspjela stena da se rodi u brod, ali eto, brate, uspjela je. Čekaj da se popnemo. O, pa dole, brate. Ali, brate, glupo, što ja mogu ništa pokupim od ovih stvari. Tako sam razočaran. Očekivao sam ću nešto dobiti od ovih stvari, ali prc, ništa, brate, ništa. Pa, ja mislim da je vreme da mi dođemo na brod i idemo dalje. Mislim da je ovo fora da mora da idem ko rebrt 1, rebrt 2, rebrt 3 i onda kao da dobijam te neke bonuse na ova ostrva. A očekivao sam da budu ko neki neprijatelji ili nešto, pa se tučem s njima u glavu, to bi bilo jako cool. Ali idem ja sad kući pa se vraćam kad dođem kući, braćo. Evo nas kući, posle toliko vremena, braćo, dolazimo kod naše kuće. Možda pomerim brod da ne bude baš ovde kad ekspandujemo, da ne eksplodira brod u komade. Doći ćemo ovamo, parkirat ćemo naš brodić ovako ovde na luku gdje i treba se parkira. Znači, dugo sam putao baš da vidim šta su moji radnici uradili, šta su sakupili, da li su nešto pametno uradili. Napunilo se ovo ovde. Dobro, izgleda se skoro napunilo, pošto vidim da su još uvijek sekli drva, ali daj ovo da prodamo. Imamo 1900 ovih čuda, pa znate šta ćemo da uradimo? Imamo radnike da pokupujemo. Znam da možda izgleda glupo, ali vidjeli smo na svim ostrvima, glavna stvar što ljudi imaju je brdo radnika, jer radnici pasivno sakupljaju i onda to dođe mnogo dobro, brate. Tako da, imamo da kupimo što više radnika, pa ću sada sakupim što više para, da kupim još više ostrva, da bi imali drveće da sakupljaju ovi radnici. Znači, to je naš plan, da se nabildamo ovdje i možda koji rebrt poslije da aktiviramo, ono, otkud znaš, ne znam da li će vam se svidjeti, da ćete želiti još epizoda ovoga, ali imamo da igramo ko da ćemo, imam da igram sada, kao da ću da igram još 200 epizoda. Planiram unapred, brate, znači, vidi ovdje drveća, sad i ja sakupljam, braćo, možda i sebi snagu da nabildam da bi ova drva brže seko, ali mislim da nam treba više zemlje, pošto relativno brzo sva ova drveća posećemo, brate, vidite, bukvalno ono, imamo previše radnika, malo drveća, tako da, sljedeće što kupujemo su ostrva, mislim, delovi ovog ostrva, da produžimo, da to bude very nice. Čekaj, ne treba mi ovo, prodamo ovako ovo ovde, i daj da kupimo ovu zemlju ovde, very nice. Ovo košta 300, kupit ćemo i ovo. I za razloga kupujem blizu ove kuće, zato što radnici odmah pored kuće će doći, brate, ovdje i pokupit će ova drveća. Ju, slučajno sam kupio to, ali nema veze. I ovo je jako dobro, brate. Znači, ovo pored kuće mislim da je najbolje uzeti, iz razloga što će radnici, vidite kako radnici idu do najbližeg drveta što je kod njih. Što znači, brate, da bi trebali da kupujemo ova ostrva ovdje u blizini njih. Mislim da će to biti plan.
To je da imamo ovamo, brate, košta 300, tako da, a vidite što su bangavi, brate, zašto idu svi na jedno drvo, brate, mislim da treba da im nabilda malo brzinu i malo koliko mogu da nose drva, pošto su, ne mogu da odu daleko od kuće jer im se napuni ovaj inventar. Jabuka daje, brate, brda para, tako da jabuka je veoma pog. Hvala puno za jabuke, brate. Čekaj, zakupimo ovde gem bonus. Koliko sam ja ovih gemova sakupio? Da li možda mogu nešto da kupim? Čekaj, ne, idemo kod sekire. Znači, 150 košta kutija. Ova ovde prva kutija košta 150. Tako da, malo nam i fali, brate, za to. Ali gemove dobijamo najviše kad razbijamo mi drveća. Tako da, izgleda da mi moramo da cepamo. Not enough coins. Nemoj ti meni not enough coins. Sad ću ja da sakupim dovoljno coinova, pa ćeš da vidiš. Možda čak i da stavimo da brže rastu drveća. Možda bi čak i to bilo jako dobro. Čekaj, ovo sakupimo, brate, 200 drveta su sakupili ovi moji mangaši, brate. Prodaj ovo i sad ajde da kupimo ovo pored njihove kuće odmah drveća. Evo, da brže ovo sakupljaju. I čekaj da im kupimo brzinu, brate. Brzina im je vrlina, ali ne mogu da kupim, brate, brzinu. Košta 720. Ali nabuđit ćemo im ovo, što će biti jako korisno. I sakupit ćemo sad 720 coinova da im brzinu nabildamo. Da bi brže sakupljali sve to. Čekaj, ovako, gle kako ja to radim. O, jabuka zla, zelena. Ju, brate, koliko nam to dalo? 100, 200. Nešto baš puno nam dalo, brate. Čekaj da sakupimo ovo ovde. Znači, sad bi trebao da imam dosta ovih paruški. I sad ovo dođe ovde raseče. Zlato drvo, dođe ovamo. Čekaj, zlato drvo košta 25, dobijemo zlatog drveta. Još jedno zlato drvo, lele. Znači, ovo je jako dobro, brate. Dobili smo brda ovih stvari. Sad smo hteli da nabuđimo ove da brže hodaju, je tako? Upgrades, worker speed. Brže radite! I golden drva ćemo da povećamo šansu za zlatna drveća. I imamo sebe da nabuđemo malo. Da našu brzinu nabuđemo da mi brže radimo. I možda snagu da nabuđemo da nam treba jedan udarac, brate, da sakupimo ovo drvo. Pošto mislim da će biti jako cool to, brate. Jednim udarcem da cepnem drvo celo. Tako da, ajde dođemo ovde. Axe strength nabuđeno, brate. Sad bi ovo trebalo iz jednog udarca. Kako još uvijek dva. U stvari, brže udaram sekirom sada. Što je jako cool. I vidimo još više zlatih drveća, što je jako dobro, brate, tako da, ovo za sad izgleda veoma dobro, jesam ja to gem dobio, molim te da dobijem gem uskoro, pošto će mi trebati, da vidite kako brže cepam drveća ova, e, a ne, ovo, mislio sam da je ovo kao nešto novo, brate, ispalo, ali ne, ovo je ono, deo od zlatog drveta, da evo da sakupimo, very nice, i da prodam sve ovo drveća, i sad sebe da nabuđim. 3 growth, u stvari ovo ćemo uzeti, brate, i zlatno drveće da nabuđimo, i nama axe strength, koliko sad? Sad jedan udarac, brate, e, to mi reci, brate, sad mogu da cepnem ova drva kao ništa, brate, gle, cap, ode drvo, i vidite, sad imamo mnogo više zlatih drveća, i sad će brže da rastu i dobijet ćemo još više zlatih drveća, tako da, lukine taktike za zlata drveća izgleda da idu dobro, ovde mogu da kupim ovo za 100 dolara, što je jako dobro, iz razloga što ćemo dobijati više drveća sad. Cop, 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 gle kako radim! Alo, ja sam mašina, brate, gle! Pare da sakupimo ovo ovde, very nice, hvala puno braćo za pare. I ono tamo da sakupimo, pa ćemo dobiti još, još više paruški. I s ove više paruški ćemo kupiti još zemlje, pošto vidimo da ponovo, brate, mnogo malo drveća. Tako da smo kupili ovo ovde i ovo ovde smo kupili i sad imaju još više mesta, brate, da cijepaju drva. I znate šta ćemo da uradimo, braćo? Sljedeće što ćemo kupiti da je da rastu još brže drveća. Pošto s tim, brate, s bržim drvećem, mnogo, mnogo bolje nam krenulo. Vidite kako sad dobijamo mnogo više para i mislim, i ja što one shotujem drveća, to je isto, brate, mnogo dobra stvar. Trebao bi da tučem ovo što je dalje od ovih radnika, od ove kućice, da bi ja, brate, ovde zaradio brda para, gle kako ja, brate, ovo radim, gle kako ovo radim, brate, koja sam ja mašina, brate, za cijepanje drva, mislim da ovo nikad niste videli, čekaj da probamo da imamo, da prodamo sve ovo, da imamo, da li će ovde biti 3 growth, to mi reci, brate, to nam treba i brzinu ćemo našu nabildovati, pošto mi sad, ko cijepač drva, možemo veoma dobro cepamo drva, ja zaradimo brda para, brate, tako da, daj ovo da prodamo, very nice, i šta bi mogli da upgradeamo? Ju, vidi zlatno drvo kako rastu, brate. Moramo još ovaj procenat za zlatna drva da otključamo, pošto ovo nije normalno. E, sekira, da li mogu još da mo... Nemam. Lano, nisam još uvijek ni jedan gem dobio od onog zadnjeg puta, braćo. Koja prevara, brate. Gem bonus! Ah! Ja isprozivo igru i dobio gem. Čekaj, gdje je pao gem? Za malu vodu.
NE! Slučajno sam to kupio, brate, nema veze. Fali mi još 25, 26 GMO-a, brate, da kupimo sljedeću Sekiru, sljedeći skin za Sekiru. Ali ono, cepaj drva, brate, vidi ovo. Šume, brate, ovo ostrovo već postaje ozbiljno, braćo. I vidi moj rad, brate, gledaj taj rad. Cap, cap, cap. Čak nam više ni ne treba upgrade za ak, sad upgrade za brzinu bi bio jako dobar. Ili možda radnike da nabuđem, ali koštuju po 1000 upgrade-i. Ali ljudi, ja mislim da ću ovdje završim ovaj klip, pošto snimamo već dovoljno dugo, tako da, ja se nadam da se svidjela ova epizoda. Ako jeste ljudi, obavezno bacite like da podržite ovaj klip, sabujte se na kanal ako niste sabani, postavite prvi link dole u opisu, kupite rakuni, merch. Hvala vam puno na gledanju, burazeri, i nemoj zaboravite, svakog dana u 10 sati izlaze klipovi za to. Sutra ujutru u 10 obavezno pogledate klip kad izađe. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se sutra ljudi. Pozić, a vozić!